Zdravo svima, ja sam voditeljka. Ovo su najnovije vesti iz Brookhavena. Stigo je novi ubica po imenu Johnson i on ima crno odelo, crnu kapu, male crne naočare i jednu masku. Tako da ako ga vidite, prijavite policiji da bi ga uhvatili. Vaša voditeljka Emma. Joj, kako su ove vesti bile. Sada moram da idem do Rockstara da kupim nešto, neku novu odeću, jer još malo mi je rođus. I da, ali ne moj rođus, nego rođus od moje drugarice, u prevodu rođendan. I evo nas ispred Rockstara. Dobar dan. Dobar dan. Izvidite probu ko sam. Oko. Ne sviđa mi se ništa. Samo to da... Molim. Da, izvinite, moram... Moram do moje drugarice voditeljke u studio. Ljudi, jer vam je on ličio na ubicu. Meni jeste, ali i dalje u to ne mogu da poverujem, jer ipak glas mu je malo čudan, a na televiziji mu je glas zvučao totalno drugačije. Ne znam stvarno sada, ali idem do moje drugarice. I... Čekaj, drugarice. Nikolina. Opet. Drugarice, jer mogu negdje kod tebe da se sakrijem. Naravno da možeš. Gde želiš da se sakriješ? Iza tebe, bre, grupačo. Ti samo nešto priči za vesti. Izvinite, ko ste vi? Molim vas, sklonite se. Trebam da snimam vesti. Dobro, hvala ti. Ajde kod mene na kafu. Može. Daj, ja ti kažem, znači, glas mu je bio drugačiji, ali ipak... Drugarice, to je on. Brzo da zatvorim vrata. Idemo gore, na sprat. Zapravo, ipak sigurna smo, ali moram nešto da ti pokažem na gornjem spratu. Dođi na gornji sprat, sad ću nešto ti... Da, ja ti to pričam, znači, ono je, moje trepavice što sam uradila, prelepe su. Čekaj, moram dole na sprat nešto. Drugarice beši! I spasi se! Ne! Halo! Policija! Da, tu ste. Moram nešto jako hitno da vam kažem. Videla sam tog lopova. Trčim kod vas u policijsku, evo. Ljudi, stigla sam. I da, imao je masku. Evo ga na prozoru! Dobro, hvatit ćemo ga. Ha, neka ti je. Sad moram da smislim plan. Evo ga. Srušim u ventilaciju. Evo ga. Sad ću da pobegnem. Sad ću da se prijem da sam lep momak, pa ću da ih pobijem svi. Ding dong, ding dong. Uđite, ju kako ste lepi gospodine, ju kako je lep ovaj. Sedite. Hvala i mnogo vam je lepo.
kuća. A promene, au, mačka. Drugarice, dođi nešto na gornji sprat. Sad je pravo vreme. To je moj momak. Ne, nego je moj. Slušaj me ti dobro, ne možeš. Ćao, ljubavi. Molim! Obe devojke da ljubiš, pa to je grozno, nećemo da ti budemo devojke. Dobro. Kako grozan, znači, užas. Ja mislila naučit će nekad, ali neće. Nekad ne možeš, ne možeš. I da, idem do garaže nešto. Ljudi, ja mislim da znam ko je ovo. Znala sam! Drugarice, beš. Neće ona nigde. Ne, nećeš da me, nećeš nikada me uhvatiš. Beži, beži. Ljudi, evo me na autobuskoj stanici. Znači, čekat ću ovde. Autobus. Dođite! Da, evo! Gde idemo, vozaču? Ko, na koju lokaciju? Gde vi hoćete? Pa, ja bih htjela u letnji kamp. Jer znate gdje ćemo da idemo? Baš na to mjesto iz Brookhavena! Oprostiše! Ne, zašto sam ušla? Zato što si glupa. Lepo mi je mama govorila, ne ulazi u tuđe kola. Puni su kola. Zavim se. Još je kiša krenula, mada super. Oprosti se od drugarice.